Pozdrav ljudi, moram Vladić ovdje i danas ćemo raditi jedan tutorial kako da nacrtate 3D ja ću nacrtati jedan deo i onda ću vam pokazati ovako, pošto sam mogu nikako da snimim preko tableta, rekao sam u prošlom klipu da ne mogu da uopšte snim. Bukvalno sam rekao da ću... O Bože, zbunio sam se. Rekao sam da će biti ovo ovaj video snimaka. Naravno da je, to ste da kažem. Znači radim onaj 3D crtež kao što vidite ovdje dole. Znači, kao pukotinu u papiru. I to će biti kao mrak u toj pukotini, samo da ja dođem i vidjet ću nekako da taj video prebacim drugačije. Sjetkat ću video da ponađem do rezultata. Eto, izvini smo počekanja. Za sad za pukotinu, znači 3D pukotinu, trebate da nacrtate ovako. Sad rekao što ja napravim mrak, dok ja napravim ono, kao da unutra mrak, na svakoj ovoj oštroj liniji koju napravite, trebat ćete da uradite pukotinu. A onda na tim pukotinama ću vam pokazati bukvalno ono najvažnije što vi trebate da uradite. I kao što vidite, znači evo vidite ovdje, trebate da uradite ovo ovako. Vidite. Znači na svakim ovim osim dijelovima. E sada, kako bi to bilo realnije, radit ćete, znači osjećit ćete. To je vrlo bitno u svakom radu. Naravno, posle svega toga operite ruke, kako vam se ne bi upaljale. Znači ovo je jedan update na mom kanalu. Obično kad radim crteže, neću ih cijele uraditi, već evo recimo sada. Ja ovo crno, bukvalno ovu crnu pukotinu ću prvo da vam da izbacim, pa ću u sljedećem video snimku koji će biti kratak izbaciti, eto, izbacit ću bukvalno kako to je. E, kao što vidite, ja sam napravio trljao prstom ovako i tako ćete vi. Ili ću tu sad u video snimku, znači eto vidite ovo, inače ću ovu video snimku sad, vidjet ću dok se ne zaustavim video, ne znam. Znate, imam dovoljno memorije da mi to odredi. E sada, bukvalno bojite i morate bukvalno, znači da pazite da vam ne ostane neka prazna linija, rupica i tako nešto. Jer posle ćete morati opet sve da bojite i možda će vam se svakako cepati papir, što se meni nekako dešava. Bukvalno to kod pukotina, to je znači, što ovako, bukvalno to kod pukotina je, kako da vam vezi, znači kod pukotina, znači morate baš i okolo, čak da vam pokažem, vidite i ovo okolo ovdje. Ovako okolo, sam se malo još malo isto okolo morate da radite kako bi to izgledalo realno. Naravno, ja crtam, ja uvijek žurim, toniram, umetnik ne radim, mislim, nije da se hvalim, ne zovem sebe umetnikom, ali isto tako čisto kažem da ne bi trebalo da
Это как это зада. Jer, čekaj, što sam htjela sad da kažem. Znači, to... Bože, zboram. Bukvalno, ne bi trebalo da to ne uradi, zato što je glupo sad samo pukotine. Zašto mi je ono okolo, da je napravljena već jedna velika pukotina, rupa. Nego, da, rekao sam, znači, da ne, da se ne plavim, ne kažem da sam umetnik, mislim, no, mnogi u školi zovu umetniku, zašto vrlo lepo crtam i volim da radim te 3D crteže, tako da, eto, tako. Šta još da vam kažem, bežila ona, to je moja mačka, uvijek mi smije to vidio sliku, znači ne hvalim se, ništa, lano, ništa se ne hvalim, da znam nešto, znači nisam baš neki sad lepo crtam, ali nisam baš sad neki, znam reći moje drugove tu radim, ali kao portret, ali ne znam baš u originalu uradit će, jer da li pokazat ću vam. Pitat ću prvo drugove da mogu da prvo izbacim. Čekajte da vam pokažem, eto kako to trebalo da izgleda. E, sad sam ja radio, čekajte da kažem, znači pitat ću drugove da li smijem da uradim njihove slike i da izbacim na YouTube. Ali da vam kažem da sam ja prošli put kad sam ovaj 3D crtež prvi put radio, da sam ja uradio kao neki ovako, vidite, sad ću samo da nacrtam, uradio sam neke, kako se zovu, kao pločice, cigle, da, koje su znači bele onako, jer 3D crtež nije lako uraditi u boji, eto, ovako, znači, radite ovdje, ako vas morasi sad ja žurim, znači, evo, preostalo mi je još 2 minuta da snimim, znači mogu još 2 minuta, ili, nije, 2 sekunde i 7 minuta, znači, ovdje mi to malo brzo radimo, da ne bi izostali pa da izbacimo sljedeći video. Naravno pod tim, vidite, ciglama ćete malo da, malo ćete znači protrljati prst čisto da ima nešto da bude kao senka. I eto, znači, to je to, da se potpišem, uvijek se potpišem sam.vladić, evo ga, Mladen Vladić, jer sam mnogi, moram da okrenem lopatke, vjerovatno vidite na sve drugače, tako vam treba. Bukvalno, eto, svi, svi youtuberi mnogi ne otkrivaju svoje imena i prezime, ali ja ne znam šta je tu opasno, jer bukvalno ja nikad nisam, ja se nikad toga nisam plašio, ja nikad ne bi otkrivao adresu, to, ali ime i prezime je to lako. Mislim, i na Facebooku mi ništa ne piše gdje živim, stavio sam da sam na Miami, mislim, to mi je stavila drugarica koja me hakla, koja mi je provalila lozinku. I onda se zaznala jer ima neko posebno da se, to je isto hakovanje, znači da se haker skloni, da se pronađe ko je haker, ja sam to našao. To je najpovlada na njenom telefonu. Ali dobro, vidimo sad o tome. Vidimo se u sljedećem klipu i da imam jednu, znači, youtuberku ili youtuberku. Youtuberka jeste, youtuberka, nešto sam se zbunio.
što je izbacivala Minecraft i ona će u sljedećem klipu valjda objaviti da valjda će objaviti kako da skida Minecraft. Evo već neko streba uživo. Dobro, znači radit ću samo da vidim sve nešto. Lele, baterija mi je 9%. Znači, ja ću sad... Da, znači, uskoro ću možda snimati Minecraft gameplay. Ali to samo ako nađem neku dobru, znači, aplikaciju za snimanje. Koju god aplikaciju da sam skinuo, nije mi pakovao tablet, ali zato, da se nosim groznije. Mislim, opet... Brozni je Karpago je tablet, ali sve se...